Jer nema bolje žene od zaboravljene. Što ja radim ovdje? Ne, ne, ništa, vidimo se. Znaš ti, ja kad idem za Novi Sad, ja dva puta zaspijem. Da li to znači da sam opasan vozač? Ovo mi je strastveno svi. Ćao ljudi, dobrodošli na Hot Hills kanal. Evo nas na Dorćolu, idemo po Editu, našeg specijalnog gosta. Danas vodim je na jedno ekstremno dobro mjesto. Ona je, pretpostavljam, adrenalin junkie. Idemo nešto da probamo i da istestiramo njene vozačke sposobnosti. Jedva čekam da stignem po nju i vidimo se za sekundu. Izvolite, hello, hello. Wow, kako stajli, obožavam. Pa dobar dan ili dobro jutro, čak i da te ozvučimo. A kako ti palo pamet da se baviš kao to? Pa od uvijek sam volila automobile. Stvarno? Veća strast nego bilo šta na svijetu. Ja se ne razumijem o tom bile, znaš, majke. E, aj sad da te pitam, kad si položila? Pa sa 17. Sa 17? Da, može sa 17. To je kao probno dozvolo, tako? Da. E, pa može, ti si, vjerojatno tebe kačio onaj zakon da možeš sa 17, mene nije. Kad sam ja polagao, ja sam mogla sa 18. Tako je. E, tako je. Onda ti si 93. Da, ja sam imala probnu, da, 93. I onda posle mene generacije je kačala taj zakon. A kaže mi, jel voziš, jesi aktivno u saobraćaju? A kako nisam, kako nisam od prvog dana, od kad sam sela u kola, nisam prestala da vozim. Voliš automobile, da li te privlače, šta voliš, ono tipa džipovi, sportski? Pa iskreno da, pa volim automobile, samo nisam toga bila svesna do skoro, ja vozim skoro 13 godina, koliko će sad, ne znam više ni da izračunam, to je to. Tako je. Ali sam tek nedavno počela da obraćam pažnju na sam kvalitet, ono kao, koliko mi je bitna ta udobnost, komfor i da mi bude dobro, vozim džipa, mislim. Pa naravno, gradski. Zaljubila sam se, da. Šta voziš, koji? Q7. Q7, da, lep auto. Da, baš je lijep. Mislim, s njim putujem, idem na nastupe. E pa to sad da te pitanje, ali ti voziš ili si sa nekim ko te vozi na nastupe? Ko brine o tom delu? Da, kad idem na nastupe, vozi me vozač. A kad sam u gradu, ja vozim auto, s tim da mi je možda nekad malo i naporno u Beogradu, znaš već kako funkcioniš ovde. Zato bi možda mogli da mi preporučiš neki dobar auto za grad. Ja nisam kompetentna, ja volim sve što je strašno neudobno, nisko i sportsko. Stvarno? Da, zašto sam to i pitala možda. Jeep je ili ekstremno velik auto za grad ili ekstremno mali, zato što sredina ne postoji. Ili da si mala i da si kompaktna, svuda možeš da parkiraš. Tako je. Ili Jeep, kako ti voziš, da je pregledno iz auta, da je zgodno za vožnju. Da ženu kad stane na semafor na onu liniju, da je niko ne gleda popreko sa strane ovako što je u džipu i visoko i mnogo je dobro, tako da znam. Vidjela sam onaj spot Egomanija, to si se vozila bez vrata. Da. Kako si da ti bilo strah? Po obzirom da si ti sad ozbiljan poznavalac i ljubitelj automobila, možeš da me slobodno izgradiš što je to. Što? Šalim se, nije pozdrav za ekipu. Odlična je scena, ali to je bilo za potrebe spota, morali smo da ga maltretiramo, ono da, kako se zove to što smo radili? Da, driftujemo. Driftujemo, da. Da. A jesu driftovali u studiju, u nekom malom... Ne, driftovali smo na nekom kao, da, kartingu nešto. Kartingu, aha, zato što delo je jako dobro, kao neki studiju. Delo je dobro, zato što je namor, mislim, oni takve prostorije služe za snimanja. Sad kad bi, na primjer, snimala spot i kad bi trebala da driftujem, bi radila to. Oooo, da. Zamislim da te stavim u spot i da imam tako dobro ribu i kao, riba driftuje. Meni je to sve, vidi, gas, obožam. Strava. Ja bi sam protumačila kao neko ko je svestran i verujem da je voliš adrenalin. Da. Jel voliš? Pa iskreno kad sam bila mlađa malo više. Sad kad znaš što može da se desi. Da. Na primjer za 30. rođendan sam od menadžera dobila poklon da skačem iz aviona. To sad te pitam. Da, i on je mislio da ću ja da ne smem. Znači on je kao, ej samo da znaš kao, znaš šta sam ti spremio. I ja kao, ne Vaso, ne. Kako ne, kao si normalna, kao... Jer ako ne mogu, ne smem, plašim se, pa i u Luna Park kad odemo, ne smem da se... I kad smo radili taj spot Egomaniju, onako, bila mi frka, do duše to mi se dopadalo. Ali to je bilo sve onako u kratkim intervalima, ono, znaš, i onda tamo krene adrenalin ti, ono kao... To bi trebalo da probaš, ja jesam skakala i meni je to...
strašno. To je, ili te preseče srce, ili da? Kažeš, jako je dobro. Ali, primjer... Ali samo taj da prelomiš kad te gurne i da si na leđima od struktura koji je tu pilota. Ti si skakala? Koga... Jesam. Samo taj trenutak da prelomiš. Još 10 puta ćeš poželjeti da skočiš. A ti meni izgledaš kao bukvalno najlepša ono, živa barbika na svijetu. Što je lomno, kako kažu, fragile, znaš lom, ne. Skakala riba iz aviona, vozi formula. Auuu, gde sam ja došla. Vidi, morat ću te natjeram, vidimo zajedno. Ajde, hoću, hoću. Hoćeš? Ne, ne, da skačem, ne, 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 kad me voziš. Ne, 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 ne. Ću se. Ne, ne, ne. Znači, poklon je propao. Propao, bukvalno. Kako majke. Mi je žao. I meni. Ali... Viš kako ti menadžer protumačio lože? Da, a pritom zna me bukvalno 19. Da, da, da. Godine, što nije malo. Tako i svi ljudi koji me vide kao su fazonom, a ti ne, sigurno. Ne, baš nije tako. Čovjek ne može da te proceni. Znaš, da. Ti deluješ vrlo onako krhko, prelepo, a onda kad kažeš neke rečenice, da. Kad izgovoriš, djeluješ baš ni jako. Ni tamo, ni tvamo. Pa tamo, da, jest. A to je super. Jest, neka, jest. Nikad ne zna čovjek na čemu je stao. Jest. To je poenta. Znaš? Ne, treba biti je... ravna linija u životu. Da, to je sigurno dosi. Neka vrsta narcisoidnosti i psihoze. Ne, žali se. Daleko od toga. Mislim, našali se. Žali se, a si nešto. Da. Znaš ovdje šta je? Ne, tvoji ružu. Gde? Tamo, ovo naselje. Ne. Znam samo put do... Romsko kartu. Naselje. Njihovo naj... Ovo ovde, da, to da, je Pančevačko, Pančevačko. Da, pravo, taj deo, tu smo snimali sad dva spota sa albuma stvarno. Koji treba da izađe. Da. Proveli smo dva dana sa njima, bukvalno, od jutra do mraka. Pa strava. Mm. Vidim da, ajde da ga pomenemo, Rasta voli taj vibe, da je jest. Tako... On je snimao tu. U dobrom okruženju, u prirodnom, da su svi ljudi oko njega. Da, me isto baš sviđa taj moment. Jeste, on je odrastao na Kosovu i ono, zna šta je nemati. A isto tako sad znaš šta je imati i onog skromanje, a opet je i umetnik, ima izraženu empatiju, a to mnogo volim kad ima čovek empatiju baš. Ja to mogu da potvrdim, mi smo kad je on bacio onaj spot na Vali, ja sam bila u njegovom spotu. Ko, znaš ti koliko on dugo postoji? Da, da, mnogo znam, znam. Dugo. Ja sam bila u njegovom spotu, to je da, tada najgledani, najkakvaniji spot. Da vidim. Da ne liči na sebe. Tad sam vidjela koliko je taj dečko talentovan, koliko je prizima, koliko je, da. Ma, neverovatan jedan skup. Da. Osobina 8 godina, on postoji 20. Da, znam, znam, ali tad je ono počeo malo komercijalno. Jest, to. Jest. Ali stvarno, jedan od redkih talentovanih, tako da treba se ugledati na njega. Jeste, odakle si beš, iz kog kraja? Iz Pančeva. A da, bravo. Ko je? Samo da pogledam, zaboravila sam. Moja sam tamo. Daj, te 8 godina, brad. Da, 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 da. Tako da, tad sam skontala kakav je on lik. Kako je to ljudima. Kako si riba, brate. Pusti to, evo mi sad rane radove. A? Pa šta? Ne, čudno sam sebi s tom kosom. Ti ne bih da gledamo moje rade radove. Ja bih čim si bila riba. Ma, pa i ti si uvek bila riba. Ne, tu imam 35 kila s krevetom, crnu tamo, neku kosu, užas. Nije topio, sviđa mi se, samo što si sada, ono, bukvalno izgledaš kao da si strankinja. Sad sam se izgradila, znaš. Ja sam bila dosta muškobanjasta ko klinka. Stvarno? Da, odatle ovaj vibe, ovo sve ovo interesovanje. Zato sam htjela to da te pitam. I onda je moja mama radila na tome da me preobliči da budem žensko. I onda je tu uspelo u tome. Ma to je tebi, bre, urođeno. Zato što si iz Beograda, išla si vratno i u srednjošku. Koji si srednjoš? Petar Drapšin tu, 25. Ma da, bre, to smo mi, Beograđani, tako, ta generacija. Da, da, da. Imamo to nešto i dalje kvalitetno što volimo. Jeste, jeste. Ali predodređeno ti je da si, ono, preriba i da si ženski. Hvala ti puno. Ali više volim da naginjem k onoj drugoj strani, nekako mi više ide. Ne bi nikad rekla. Vidiš, sve što radim, radila sam godinu dve i dostigla maksimum i baš me ne zanima. Da, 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 da. I ovo mi je skroz nešto drugo. Svaka ti čast, iskreno. Oduševila si me, majke. Od prvog momenta kad sam nikad ne bi rekla. Ne, stvarno, stvarno. Ja sam mislila da ti vodiš emisiju, ali nisam znala da si ono zaljubljenik u automobila, da se to razumeš. O, Bože. Svaka čast. O, Božam, automobil. Šta ja radim ovdje? Ne, ne, ništa, vidimo se. Ne, ne, ti si došla kao šlag na tortu. Da je pohvalim da je najodgovornija osoba sa javne scene s kojom se ja čula. Da, devojka me pitala posljednjih par dana kako šta koji je plan, ja sam oduševljena. A no, to možda ima veze zato što se ti meni dopala i onda meni samo bilo u glavi nemoj da ispališ, nemoj da ispališ, nemoj da ispališ. Hvala ti puno, ima i toga, ali veruj mi i do osobe. Ti si takva, jednostavno izgleda si preodgovorna. I samo ćeš tako i uspjeti to pa sve. Pa tako si i mi ti ostavila utisak i onda mi glupo bilo da ja ispadam debel. Sada si stvarno, majke. Također. Što?
to ne bih ne mogla da kažem za mnog muškarca, ali o njima ćemo u sledećem epizodu, kada bude počela da ih kudim ovde na... Da, bukvalno, na molim te. Zovim kad budem šikudila da ti se pridružim. Da, stvarno, stvarno. I to zabavno. Hoću. Volio bi da vozim ovako auto za grad, da, daj si jedan. Čuvam ga u garaži, baš onako... A šta voziš za grad? Imam drugo nešto. A, to, to. Da, ovo mi je samo za ovakve prilike i da ga gledam. I dobro bi mi došla. Čak i loša. Jer nema bolje žene od zaboravljene. Pozdrav za našeg brata Sašu Kovačevića. Poz. Kao, mogu sad da krenem da pozdravljam svoje kolege? S kim sam dobra kao? Ne pozdravljam kao Enija, ne pozdravljam. E, reci mi, molim te, da li si imala loše iskustvo u saobraćaju? Da li si nekad imala neki bliski susret s drugim autom, neki sudar? Zapravo, jesam. Jesi? Ali ja sam bila suvozač, jer se to važi. Dobro, važi se. Ti sam tu imala bliski susret, onda svakako suvozač, šta god vozila. Da. Pa šta se desilo? Ali bilo je baš davno. Bila sam klinka i sa najboljom drugaricom tada. Drugi uzeo od tate auto, ali smo neki sudar. To je najgore i ne sećam, ono... Znači, bilo si baš malo. Šta je tačno bilo? Da, znam da smo svi ono bili toliko potrešeni, da je šteta na auto bila ogromna, da smo svi bili dobro, hvala Bogu. Imala sam situacije benigne, tipa da nekog udarim, tipa dok sam se parkirala, ono, prvih par meseci. Statično, da sam, da, tako. Okay, da. Ne računa, to je kad si položila. Tako je, ali ovako da sam imala neke ljude, da si to, hvala Bogu, dokud sam drvo nisam. A i džip glavu čuva. E, da, jest. Ona je obezbeđena. Jeste, ali džipa vozim od skora, ali sam svašta nešto vozila, da. A reci mi, koji ti je bio prvi auto? Prvi auto mi je bio A-klasa Mercedes, da, ali ona stara. Ali to je super, za početnike vidi autić, mali, kratak. Jest. Pa mi je onda bio Peugeot 207, pa 308, pa mi je onda bio C2 VTS, oni sportski. C2, znam ko je. Da, znaš kakav je Citroen, znači bombica bio. Znam. Dobro si ti si tamo pametno počela s malog, no džipa. Da, i posle sam Smarta vozila. U 7, ili tako? I da, posle sam vozila A klasu Mercedesa novog i onda sam njega prešla na džipa i nikad više ne bi ono menjala. Na manji, ili tako? Da. Kažem ti, džipovi su zakon za grad. Da, ali samo iz razloga što, na primer, tebi kažem koja voliš da voziš, koja si strastvena u tome, ja ne volim da vozim. I onda je meni džip super prevozno sredstvo u smislu, znam da sam sigurna, da mi je konforno, meni je to bitno jer mnogo vremena provodim u kolima. Ono dobro, da mi je udobno, da mi je sve potaman. I naravno da mi čuva glavu. A kakva si u vožnji? Jesi ono malo... Žustra ja. Žustra si, da viš, da. Žustra, ali zavisi kako kad. Nekad sam baš flegmatična, što je neuobičajeno za mene. U stvari sve sam češće opuštenija, laganija. Opuštenija, sad si laganija, pa dobro. Zato što mi se ne vozi i onda se ja ono polako slušam muziku. Znam. I ono se polako. Bez stresa, sikad se... To ja volim. Da se našminkam. Isto, sve završaš u auto. Tako i ja. Naravno, kad nisam u nekom sportnjaku, ja sam opuštena. Na mene, ja tu puštam i propuštam i uopšte lagam, ali tu se slažemo, ne volim ni ja po gradu da vozim, ja nisam za gradsku vožnju. Ja sam više za nešto kad putujem pa da mogu negde da malo da gas i to, ali gradska vožnja, tu bi svakom dobro došli jedan vozač. Da, uvek. Da bi moglo svakom jedan vozač. Znaš ti, ja kad idem za Novi Sad, ja dva puta zaspijem, verujem, dva puta stanem na pumpu. To mi se ljudi... Zato što je sve ravno. Ne znam, meni je inače nizak pritisak. S čime to ima veze? Meni je 80 sa 60. I meni. Pa to je tako, to ti u biti kažu da je to tako, taj bije vjerojatno... Meni se toliko spava kad vozim, pogotovo kad izađem na autoput. Jednom sam išla isto za Hrvatsku, vozila sama i to mi je bilo, znači, pakleno. Da, to je isto samo pravac, to je baš pravac, čira jako monotono. Jeste. Jednom sam išla za Beč, vozila, pa što imam drugaricu koja je ono kao ti, ono, vozi od kad je klinka bila, znači od 14. godine odrasla je van centra Beograda gde je mogla da se uči i ona je prešla kilometražu, vidi, znači ode Crnu Goru danas i sutra se vrati nazad. Ma da, njoj je toko dobar dan. Da, a meni je to, nema šanse. Za Crnu Goru da vozim, veruj mi da ne bih vozila, ali sam super savjestan vozač zato što sam ja toga svesna i nisam ono da guram, da se guram, da, baš mi. Znaš da voziš i savjestan si, ja imam problem sa ženama koje jako neodgovorne. Ne preuzimam inicijativu, to hoću da kažem, ako smo u društvu i može nešto, ok, sam ono mogu, ajde ako hoćete, ali ne bih voljela i onda su svi kao ok, ne. I tipa ono, ako izađem negde, nikako ne vozim, znači uvijek idem taksijem. I nikad nemam problem kad me zaustavi policija. E, to sam htjela te pitat, kako si s policijom, jel si ono, prepoznaju te odmah, šta i kako? Tek sada, da. Tek sada? Pa da, ne znam zašto. A pre sam bila onako malo drska i onda sam i u njima budila taj revolt, verovatno. A pošto nemaju stvarno zašto da me, jedan je nekad za pojas.
Ne moram ti možda budeš drska, znači to mi je... Ne drska, nego nisam saradljiva, nego samo u fazonu pišite mi odmah, pišite mi, eto ko treba. A sad u zadnje vrijeme sam ono fina i onda nema ni zašto da mi pišu, pa sam onda da go ispričamo i tako. Pa dobro, bude zanimljivo, da. Treba izgrađivati odnose sa javnim organima. Jeste, da, da, da. I javnim organima reda i mira. Da, jedno. Ja čekam da stignemo da vidimo kakve su ti performanse na stazi. Malo imam tremu iskreno zbog tebe. Da, jer trebala sam možda da se pripremim, ali nema vas. Nemoj brinuti, ići ćemo mi opet na ovo. Samo ćemo biti van kamera. Može. Ili ćeš dopašćati se. Može. Nisam znala da toliko znaš o tome, da sam znala, malo bi se ono informisala. Pa, pa do, ne možemo ali... svi, nemoj briti kako ti znaš za neke druge stvari, kako ja za ovo, ali jeste, ovo da. Pusti si. Da. Ovo je zapravo tvoj hobi, jel da? Ovo je moj hobi. Tvoja ljubav. I ja sam zaljubljenik u automobile i to ne mogu da objasnim. Edita je znači dobar vozač. Ja dočekam da vidim na stazi. Evo, policija. Dobra. E, da, pozdravimo. Poštovanje. Dobar dan. Kako ste? Šta kad te vide, bre, tvoje oči i... Trepću i kao... Da. Nije mi jasno, veraj mi kad vide zalede tebe. Zalede se, zalede se. Veraj mi kad vide koja si isto popularna, ti si javna ličnost, ja nisam javna ličnost. Da, ali retko su plavuše lepe i stvarno uživo lepe kao na slikama. Hvala. Po Instagram, ja sam mislila da je fake, ono. Stvarno. Bukvalno sam bila u fazonu, ova devojka se mnogo photoshopira i ne postoji. Jo. I ono kao preteran photoshop. Volim i onda da sredim slike, nije. Veruj mi, to što ti pričaš, to su nijanse, to radim i ja, to rade svi. Svako ima neke svoje mane. Stil, da. I ti nešto estetiku, voliš estetiku, verovatno, mada ona je meni... A ti si uživo još lepša, iskreno. Da ne budu se hvalimo, ali Edita je kao lutka. Ja ne znam, ona devojka šta radi, kako rate, o čemu se radi, kako ti tako, kako si tako savršena. Kao, pa koji ti, šta hoćeš? Brava. Zato što smo zadovoljne, i srećni, pametne. Mi se non stop smijemo, ne znam jeste primetili, da. Jezno duva duva. Da. Samo pozitiva. I muca kao da sam sa vrtakom, znaš. Bože, majke drago, majke. Sam mnogo lepim isto. Vrtakom. Joj, mnogo lepa energija, što je najbitnije. Da, to je u stvari najbitnije. Tako je. Džabati sve ako... Tako da vidjet ćete Editu u nekom baš neobičnom izdanju, verujem da do sad nije imala prilike ovako nisam, se pokaže. Nisam, iskreno ne. Ne. Ali znam da kad sam bila prvi put na kartingu, znam da sam posle toga imala upalu jedno 7 dana. Ruku? Svega. Da, da, da. Ne svega, kako je moguće? Kičma, stomak, zato noge, ruke. Zato što se stiskaš, znaš, krivina je, moguće, držiš moguće, volan. Moguće, moguće. Volan koji naravno nema servo, nego fizički ga da, obrećeš. Da, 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 da. Tako da, vidimo se brzo. Evo nas na karting stazi. Počinjemo kroz par minuta, idemo da vidimo Editine skills na stazi i vidimo kako ona to radi, kako vozi karting. Rekla je da imala iskustva, a sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Izazivamo to. Pravo istinu. Tako je, nema veze, ona je super vozač. Adrenalin junkie, mislim da je to sasvim dovoljno da to bude strava. Misliš? Sad ćemo crna i plava kad ajde. Dođu. Joj, kuku. Ozvijen okršaj. Može. Kako se zove proizvođač Juga? Zastava. Kog brenda je automobil Peglica? Ne znam. Koji auto korišće za snimanje spota Egomanija? BMW. Koji su brendovi u pitanju na slikama? Brendovi automobila. A, Maserati. Maserati. Kao onaj mač. Ovo je Mazda. I Peugeot. Bravo. Bravo. Šta bravo? Koji su znakovi u pitanju na slikama? Dobro, ovo je važeći. Jedno spot. Parking. Slobodan. Može se parkira. To je to. Nabroj što više marke automobila za 10 sekundi. Jugo, Volkswagen, Audi, BMW, Mercedes, Porsche, Maserati, Ferrari, Mazda, ne znam, ne, Francuzi, Englezi. Bravo. Top. Kako su ti sveopšte utisci?
Iskreno, razbudila sam se obzirom da me adrenalin me baš pukao. I onda sam bila u fazonu, ne mogu s tobom, da ne mogu, ja već sam videla da si ti od mene otišla. Dobro, ja ovde baš često dolazim, vozim, ali naravno, pa dobro si da bila, izletela si, to se dešava samo kad sam vozila s drugarima. Oni izliču redovno sa staze. Stvarno. Zato što predsene se žena s dokazivanjem, rekao, vidi Aditu, čekaj me pustio. Htjela sam, malo mi bilo, rekao, ajde, ne, dobro si, gaz, stvarno, da budem ono kao da ti dobro spoško. Dobro si, da mi ne kažeš posle kao ja. Neću ti reći ništa. Možda mi u slobodno vreme da dolazim ovdje. Ajde, može. Da ti se sviđa ovako, to adrenalin. A možda večernja varijanta. Može, da, malo padne sunce, da malo zalazak i da onda vozimo i onda idemo na još nešto zanimljivo. Kada sam bila sa ribom na kartingu. Eto. Da me devojka odvede, to koja se razume. Vrlo rado ću te voditi još i na neka još bolja mesta. Može. Skakanje za avionom. Čekate to, veruj mi, veruj. Ima nešto pre toga, nešto... Pa nema, uvertira za skakanje za avion, ništa. Bungee. Da. Pa, to je okej, tu te samo cimne, ona sajla, a bolje mi je skakanje. Bolje mi je skakanje. S nekim, naravno, da te neko nosi to. Da. Nije, veruj. Ajde, možda. Kad poletimo, pa budeš ono i moraš, to je, biće dobro. Može. Eto. Sve o svemu, meni je bilo ekstra. I baš mi je drago, i meni isto. Prvi put, u stvari, da vozi s nekim ko je žensko karting. Ja ovdje dolazi s drugarima. Da. I ti si isto dolazila s drugarima. Da, ali sam dolazila sa baš amaterima. Niko nije stvarno? Ne zna. Pa da. Eto. Pa prvi put da vidim... Nećeš ni ti više biti sad si već u profesionalnom. Da. Drugi karting se računa kao profesionalci. Da. Bilo je uzbudljivo, a Edita je opasan vozač, izletala je dva puta u nekim krivinama tu. Da, to znači da sam opasan vozač. Voga mi, strastvena si, daješ gaz da ne treba, to samo jedno govori. Ona je prva od svih takmičara na kraju, imat ćemo jedan rezime, imali smo vožnju, najbrži krug, imali smo test pitanja, kratit ćemo dobro njoj vreme, dobro je odgovarala, ja sam zadovoljna, s obzirom da je rekla da se toliko ne razume u automobila, ali... Svaka čast. Reci mi, molim te, jel ti se dopalo? Jeste, obzirom da si ti bila moj vodič i da si me prvi put sa ovakvom stvari spojila, što je vrlo retko za ženu, sigurno sam da ću ponoviti, da ću doći ponovo. Doći ćemo opet zajedno, sigurno, ali bez kamera. Može. Ljudi, hvala vam na pažnji, pišite u komentarima šta vam se dopalo, šta nije i pogađajte koji je sledeći na ovoj stazi sa mnom.